Dobrodošli u svet digitalne patologije i velika mi je čast da vam po prvi put u ovoj zemlji predstavim ovako nešto. Ovo je skener, ovo su naše pločice koje se skeniraju, njemu treba par minuta da skenira jednu pločicu i zatim se te pločice odlažu određene fajlove na kompjuteru. Ovo je recimo fajl jednog pacijenta, ovde su njegovi podaci koji su nama jako bitni za dijagnostiku i ovako otprilike izgledaju skenirane pločice. Ako pitate šta znači šta je ovo crveno, to znači da su to slučajevi koji imaju prioritet. Bilo da se radi o uputnoj dijagnozi, imate neke bolesti gde je dijagnoza jako hitna, gde se mora što pre završiti, ili iz nekog drugog razloga da su hitni. Za razliku od mikroskopa, kad pritisnemo ovo, vidimo pločicu prvo onako kakva je. Znači, kako otprilike izgleda uživo. I onda možemo sa tom pločicom da radimo svašta, da je pomeramo, da uveličavamo tkivo, ovako. Ovo je nešto dokle stižemo sa običnim mikroskopom, najčešće. Znači, ovo je uveličanje koje mi zovemo velikim uveličanjem ili uveličanjem 40. Zahvaljujući ovom aparatu mi možemo da idemo dalje. Možemo da i više povećavamo ono što vidimo, to je takozvani digitalni zoom. Kada radimo na mikroskopu, to radimo sa uljem, što je dosta nekomfortno i nikad se ne vidi ovako lepo. Ja se lično bavim hematopatologijom u kojoj su sitni detalji izuzetno bitni. Znači, to se ovde vidi i to je ono što je neverovatno i što nam omogućava jedan nov uvid u jedan novi svet koji do sada nismo poznali. Proces skeniranja je vrlo jednostavan, krajnje jednostavan i prost. Znači, postoje ovakvi ketridži ili nosači pločica koji se ubacuju u određene delove skenera. Mi uzmemo ove pločice koje smo prethodno napravili, obojili, stavimo u ovaj nosač i ubacimo u skener. I on to skenira. Postoji unutra jedna ruka koja to uvlači u ovaj deo skenera gde se nalaze objektivi, isti kao na mikroskopu, i onda to on snima i digitalizuje sliku. To bude gotovo za 2 do 3 minuta po pločici. Profesorka, nekada je važno ta mogućnost uveličavanja te ćelije. Ona je zapravo ta kompleksna, je li tako? I to uveličanje nekada donese i konačni neki tačniji rezultat. Je li tako? Pomozite mi, da? Jeste, u zavisnosti u kojim delovima patologije. U nekim delovima patologije, recimo u hematopatologiji kojom se ja bavim, to je jako bitno, znate, da vidite, recimo u kosnoj srži ćelije, da vidite njihove promene, jer se naše dijagnoze vrlo često zasnivaju na ćelijskoj morfologiji, na ćelijskim izmenama. U nekim delovima patologije bitna je struktura tkiva, ali ono što je bitno, mi ovde tkivo možemo da vidimo od ono kako izgleda, znači, na pločici, pa do uveličanja 1000 puta. U roku od 5 sekundi. Pomenuli ste reč digitalna patologija. Na neki način ste dali prednost toj brzini. Koliko brzi rezultat ili hitan rezultat koji se dobije utiče na sudbinu pacijenta? Jer postoje stvari koje moraju da se operišu odmah ili u roku od 24 sata ili tako nešto? Ne samo da se operišu, nego da se interveniše sa terapijom. Na svu sreću nema puno tako hitnih stanja koje mi patolozi rešavamo, ali postoje neke bolesti, akutne leukemije, neke vrste tumora, odmakli tumori, gde vi morate postaviti brzo dijagnozu da bi se odmah delovalo, bilo operisao pacijent ili dala terapija da bi se pacijentu spasao život. Vrlo često imamo komplikovane slučajeve gde nama treba vreme, gde treba da čitamo, gde treba da gledamo, da konsultujemo kolege, što, znate, zahteva vreme, da ja odnesem preparat kolegi u drugu ustanovu ili da pošaljem u svet, recimo, da ako mi treba neka super ekspertiza ili nisam sigurna o čemu se radi, da pošaljem u svet, to traje mesec dana dok stigne, dok se vrati, i to su problemi koji to čekanje čine dugim, s jedne strane psihički stvarno pacijentima, veliki problem, s druge strane kasni se sa terapijom. Drugim rečima, sa ovim uređajem vi ste u stanju zapravo da svoga kolegu koga poznajete sa nekog kongresa faktički konsultujete
veoma brzo, u toku jednog dana i da čujete njegovo mišljenje o preparatu. Je li to ćete da mi kažete? Jeste. Znači, zahvaljujući ovom uređaju koji skenira slike i gde slajdovi na kompjuteru izgledaju apsolutno identično kao što su na mikroskopu. U tome je bitnost ovog skenera. Do sada nije bilo uređaja koji su mogli da daju tako preciznu i jasnu sliku. Ovako, kad gledate na ovom uređaju, isto kao kad gledate na mikroskopu, i ja to mogu da pošaljem bilo gde u svet, u Ameriku, Australiju, na severni pol, na južni pol, čim bude gotovo, znači u roku od dok se skenira, skeniranje traje par minuta i slika je spremna za izvoz u svet. Ovaj uređaj je jedinstven u svetu. Koga sve ima? Pa imaju ga razne zemlje, bogate zemlje. Uređaj postoji negde 2-3 godine, po mom saznanju. Ono što je bitno za ovaj uređaj, to je da je američka organizacija za ishranu, ili koju mi popularno zovemo FDA, odobrila ovaj uređaj kao jedini trenutno u svetu na kome je dozvoljeno postaviti inicijalnu dijagnozu u digitalnoj patologiji. Digitalni svet i digitalne stvari u medicini prodiru polako. Nije lako preći sa mikroskopa na ovo, ima dosta otpora, većina kolega, pogotovo onih moje generacije, ima problema sa tim, ali ja mislim da je to budućnost patologije i da će za par godina cela patologija preći na digitalnu, zbog te mogućnosti komunikacije koja pacijentu uvek omogućava tačniju i sigurniju dijagnozu i zbog brzine kojom se dijagnoza može postaviti. Da li to znači, profesorka, da vi na vašem laptopu ili na vašem telefonu kao poruku možete da dobijete zapravo uzorak o kome treba da donesete sud i da to možete da uradite mimo radnog mesta, gde god da ste, time što ste povezani s uređajem? Jel to znači? To znači. Znači, bolje je postaviti dijagnozu na ovom laptopu, jer je veći ekran, možemo i na televizoru kod kuće da gledamo, nije problem, može i na mobilnom telefonu. Prvi put kad smo išli na prezentaciju skenera, meni su iz Engleske poslali neku sliku, ja sam postavila dijagnozu na mobilnom telefonu. Normalno, mobilni je ekran je mali i to se ne koristi, ali na laptopu, bilo gde da se u svetu, to sam rekla, od severnog do južnog pola, od Amerike do Australije, do Srbije, vi možete postaviti dijagnozu. Do sada smo mogli da pošaljemo ovakvu sliku, pa sad vi vidite ovu, pa drugu, pa treću. Niste mogli ovo da radite, znači da je uveličavate, da je smanjujete, da uzimate različite delove, da radite s njom šta hoćete, da onda pogledate drugo, da ređate jedne preko druge i masu stvari, to do sada nije moglo. Sa ovim novim skenerima to je moguće i ovako kad gledam, isti mi je osjećaj kao da gledam pod mikroskop.